da sam bio tačno 11 mjeseci bez posla, što mi je bilo sasvim dovoljno vremena da napišem knjigu. Kako sam završio sa knjigom, tako sam dobio posao. Što znači da je tako trebalo da bude. Kada god sam išao u Svetu Goru, uvijek kada sam želeo da posjetim neku keliju, isposnicu, neki manastir, uvijek sam tražio podatke iz raznih knjiga preko interneta, ali nisam nikada mogao da nađem sve na jednom mjestu. Znači, moram sam skupljam informacije sa raznih strana, koje su često bile vrlo pogrešne, tako sam imao velikih problema da nađem ono što tražim u Svetoj Gori. Tako sam došao na ideju da sve ono što sam ja prošao stavim na jedno mjesto. Znači da ljudima koji su, kao što sam ja, i žele sami da odnom Svetu Goru koji su teške, maksimalno olakšam vodočešće. Dakle, počeo sam knjigu kao neki, da kažem, putopisno vodočasni vodič, tipa nekih osnovnih stvari, kako doći do Svete Gore, kome se vratiti za vizu, kako se najaviti u manastir, kojim putem doći do Svete Gore, pa i neke tehničke stvari koje recimo je potrebno benzina do tamo i nazad, zatim na koji se brod ukrcati, koji prevoz uzeti na kopnu, koji na moru, tako neke stvari da bi što više ljudi moglo u svojoj režiji da ode na Svetu Goru. Međutim, kada sam počeo to sve da pišem, onda sam shvatio da ne bi bilo loše da ubacim i nešto o istoriji svakog manastira. Što sam na kraju radio, znači ubacio sam kada je manastir osnovan, u kom veku, koga je osnovao, ko je bio ktitor, koji su se svetitelji tamo podvizavali, koji su čudotvorne ikone, kako su i čuda sve desilo. Ali sve sa jakim akcentom na srpski ktitore kojih je na Svetoj Gori tokom vekova bilo na petak. Mnogi od vas to verovatno ne znaju, ali nije samo Hilandar, to je Hilandar sad jeste jedin srpski manastir na Svetoj Gori, ali tokom njene 1000-godišnje istorije, barem više od polovina manastira, od njih 20, je bilo u srpskim rukama. Recimo Lučki manastir Sveti Pantelejmon, jedno 150 do 200 godina bio pod srpskom vlašću. Od cara Dušana pa do 1500 godina. Čak ima podatak da je 1885. godine prvi put za igumana iz Rus. Naš car Dušan je dosta darivao manastir Pantelejmon. Igumana mu je postavio Srbina Isaju, u to vreme najučenijeg srpskog monaka, i darao mu je glavu Svetog Pantelejmona, ko si danas čuo u manastiru, po kome manastir i dobro ime. Zatim, recimo, manastir Siropotam je interesantno za nas Srbe, pošto se do 1200. godine zvao manastir Svetog Nićifora, bio poslije Svetog Nićifora. 1200. godine je uzeo Sveti Sava, otkupio i potpuno obnovio i osvetio slavni hram imenom Četvorice mučenika Sevastijskih. Tako da je i Srbi imaju udjela u obnovi tog manastira. Manastir Grigorijat, koji se nalazi na zapadnoj obali Svete Gore, je osnovao Sveti Grigorije Sinajt. Smatra se da je on bio Srbin poreklom, da je to u stvari Sveti Grigorije Gornjački, koji je ostao manastir Gornjak kod Petrovca na Mlavi i čiji se moćni nalaze tamo, a deo moćni se nalazi u manastiru Kumanica. Zatim, ne treba pomeniti manastir Vatobec, koji su Nemanjići potpuno obnovili iz temelja. Recimo, interesantno je manastir Simona Petra, koji je najimpresivniji svetogorski manastir, izgleda kao da ga stena izbacuje iz svoje utrube. I danas, posle 6-7 vekova, se moderne arhitekte čude kako je u 14. veku bilo tako nešto moguće napraviti. Sveti Silon je po predanju isto bio Srbin. On je napravio taj manastir u 14. veku. Drugi ktitor tog manastira bio je Višnji Nemčević, sve do svoje pogibije u Majčkoj bici 1371. godine. Kada uđete u Simonu Petru, na zidu pored Savnog hrama nalazi se njegova freska u prirodnoj veličini, a unutar crkve nalazi se freska Simona Mirotočevog, to je Stefana Nemanje. Zatim interesantan je još manastir Sveti Pavle, koji je 400 godina bio srpski manastir, pripadao je Brankovići, sve do 1800 ili 1850. godine. Po predanju tamo je sahranjen i Vuk Branković, to malo ljudi zna. Ispred manastira, malo niže manastira, se nalazi kapelica gde je Mara Branković pristala sa brodom da donese darove svetih mudraca Kamen i Smirnu i Ivanu Svetu Pavla. Međutim, kao nekada caricu u 14. veku, tako i nju zaustavila Bogorodica, imala je viđenje Bogorodice koja je rekla da ovde si došla, da je ne možeš jer je Sveta Gora samo za monahe, to je za muškarce. Inače, paradoks da je Sveta Gora koja je posvećena Bogorodici zabranjena za ženu. Ali Bogorodica je tako htjela jer je 4. godine, kada je plovila sa Jovanom Bogoslovom u postu Vaskrslom episkopu Lazaru na Kipar, Mura je nanela na tada paganski Atos, ona je tu
pristala, oduševila se potom poluostrava i zatražila od Gospoda da je posveti to poluostrvo i tada je ona posvećena Bogorodici i svakoj drugoj ženi je zabranjeno pristup. Dostojeg manastira, interesantno je reći recimo da je Sveti Sava dobio i karakal, potpuno, da kažem, iz korena, da je car Dušan pomagao Filoti, da su mnogi srpski velikaši pomagali Konstamonit, da je manastir Ksenofont, isto postoje predanje osnovan zahvaljujući srpskom vojvodi Ksenofontu. Tako kažu srpski izvori, međutim reči izvori to nigde ne pominju. Dakle, Lazarevići, Brankovići, Munjačevići, Nemanjići i sve te dinastije su pomagale sve kroz vekove. I ono što je jako bitno da mi Srbi znamo je da Sveta Gora svoj današnji izgled upravo nama Srbi omogućuje. Dakle, našim velikašima srednjeg veka, mnogi od njih to znaju na Svetoj Gori, pogotovo u Grci, i zato nas veoma poštuju. Gde god dođemo, rado smo iđeti gosti. Što nije slučaj sa ostalim nacijama. Nas Srbe neobično vole i cene baš zbog toga, a delovi zbog toga što se i dalje ipak oko toga opiramo Zapadu i Europskoj uniji. Veliki deo moje knjige je posvećen Svetogorskoj pustinji, Velika Tunakiji. Zašto? Zato što je to priča koju si malo pretoči, to je upravo sa Karuljem, to je najsvetije mesto na Svetoj Gori. Za nju kažu da je oltar Svete Gore. Tamo žive ispusnici u najstrožem podviku, znači potpuno odsečeni od sveta, na ovako nekim vertikalnim liticama, na kojima su njihove kelije zalepljene kao olovska gnezda. I vi kada to posmatrate sa, kažem, sa razumom, evo navići jedan primjer, pre par dana kada sam bio na brodu u Bajcu sa Svete Gore, pričao s nekim Nemcima koji su rekli da su protestanti. I baš na poziv prvi Karulje, ja sam rekao, vidite, ovo je Karulja, ovdje živimo nas, i sad oni kažu, pa kako oni tu žive? Pa kako se hrane? Pa ko im dostavlja hranu? Pa kako? I onda im ja kažem, pa to razumom ne može da se shvati. Ona koji tamo živi, on se svakodnevno moli. I za nas i za ceo svet. I jednostavno, Majka Božja mu pomaže. Uvek ima hrane. Ili mu donese neki drugi monak pustinjak, ili mu donesem ja ili neko od holočasnika, ali uvek je tako. To ne može, kad se posmatra razumom, ne može tako da se shvati. Čovjek kad bi ga pogledao tu ispunicu gore na nekoj litici, rekao bi ovaj čovjek je lud. Međutim, kad se posmatra duhovnim očima, onda se vidi on uopšte nije lud, nego da sam ja lud što ga posmatram svojim razumom. To je upravo tako. I ja sam baš dosta vremena proveo na Karulji, spavao sam tamo u tim pećinama njihovim i pustio sam neku nevjerovatnu blagodat. Ja to sad vama ne mogu da prenesem, sam to pokušao kroz knjigu da prenesem, sad koliko se to osjeti, ne znam. Ja sad da pišem tako nešto, nema šanse da bi napisao. Onda je bila drugačija situacija i uspio sam napišem što sam napisao, sad je vratno to bilo skoro drugačije. Dakle, kada vas taj pustinjak primi u svoju keliju, on sve ostaje, sve svoje poslove, su moje ko što je imao i svako rukodelje da bi vam pomogao. On vam prenese neku takvu ljubav, to ja nigde nisam osjetio na svetu. Znači, to je ona apsolutna hrišćanska ljubav, to je ona ljubav bližnjega svoga. On sve ostaje da bi vam pomogao. Vi kad dođete kod njega, on tačno vas skenira, tačno vidi vaš problem, sve zna. Ne potrebi biti slučaj. Dešavalo se da dođem ja, da dođem sa grupom, da kaže 10 profesore, 10 doktore, 10 pero, 10 žiko, sve vidi. I onda ih ja pitam ga, pa dobro, pa kako ti vidiš to, kako znaš? Kaže, pa lepo, brate, evo ja živim ovdje odsečen, ne znam, od sveta, sva su mi čula izoštena, ja točno po duhu vidim čoveka. Kažem, pa dobro, kako po duhu? Mislim, ja gledam ljude, pa nekad vidim nešto, nekad ne vidim. Kaže, to što ti vidiš, to može biti opasno. Kaže, to može djavo ti ubacuje u glavu, ali to budi opasno s tim. Ali kaže, ja vidim tačno po duhu kad mi neko dođe, da li veruje ili ne veruje. Kaže, vidim, evo, jedan duh imaju policajci, drugi vatrogasci, treći lekari, ja tačno vidim sve. Mislim, to je nevjerovatno. Čovjek kada je tako se osami, kada se odseče od sveta, njemu provali ta davno zaboravljena čula i on stvarno može sve dosjeti i stvarno može sve da vidi. I nebrojeno puta mi se desilo što god mi kažu ti pustinjaci, da bude tačno. Ako ih pitam za neku osobu, kaže, ona je bolesna, će biti u redu, kaže, bit će u redu. Za neku drugu mi kaže, neće biti u redu. Za svaku savjetu drugu molitvu. To je nevjerovatno, mislim, oni su puni te blagodati i te ljubavi i to jednostavno kad se vratim odatle, ja sam nekako, nisam baš koji oni, ali ponesem deli iz te njihove blagodati. Tamo sam baš ostio tu apsolutnu ljubav. To je nešto nevjerovatno, kada osjetite u sebi tu apsolutnu ljubav, kada to uđe u vas, vi ste u stanju da oprostite najveću zločinicu na svetu, i Hitleru i Paveliću. A to je stalno nevjerovatno. To ovde ne može da se doživi u ovom Beogradu. Mislim,
Mislim, retko to može doživiti, da se doživi ovdje. Tamo je to redovna pojava. I dešava se, to su mi čak monasi skrenuli pažnju, kaže kad se vratiš u Beograd, ćeš se razboleti zato što si dobio previše blagodati. Tako se i desi, bude 2-3 dana nešto kilo po temperaturom, ali mi nije žao jer sam mnogo toga dobio nego ovdje. Dakle, recimo desilo mi se jednom, kada jedna moja osoba ozbiljno bolela od najteže bolesti od kancera, da sam baš išao gore po tim vrletima Svete Gore, po Karolji Katunakijski i Svetog Vasilija i da sam baš tražio te ponosne starce prozvodljive da mi kažu neki lek za nju kako da je spasim. I lepo su mi rekli, ok, neka primi hemoterapiju do kraja, neka čita te i te molitve, evo te granice daje to, neka se moji, neka ide u crkvu, neka radi to i to i za 2 mjeseca će biti u redu. Kažem, pa dobro, ako vas ne posluša, kaže, pa onda, šta ti kažem, bit će što će biti. Ta osoba je stvarno jedla sve što su savjetovali. Nakon 2 mjeseca, svi rezultati nakon 6 mjeseci hemoterapije, nakon tih silnih peripetija su bili kao u bebi. Znači, nevjerovatna je ta snaga svetogorske molitve. Zahvaljujući tim ljudima, ja mislim da sveti opstaje. Oni su svi kao anđeli, to su tako čiste duše. Ne znam, to je jedino, ne mogu da vam opišem ovako rečima, to je jedino da možda video tako publika ove etapa, a to sam doživio. To je ono što je na mene ostavilo najveći utisak, znači ta svetogorska pustinja. Dosta toga sam naučio baš zahvaljujući Svetoj Gori. Ja sam recimo nekih 10 godina bio, dobro nisam bio potpuno nevernik, ali nisam znao ovo što danas znam. Znači bili su mi smiješni ti monaški izrazi, kao oni kažu, ne znam, poslušanje, bezumlje, miropomazanje, tako to bilo mi stvarno smiješno. Sad već vidim da to nisam trebao tako da mislim da je potpuno drugačija stvar. Dakle, nekako sam duhovno, ja sam uznapredovao, zahvaljujući Svetoj Gori i tim pustinjacima, i ono što sam naučio jeste da smo mi samo na ovom svetu, da kažem, privremeno, da smo mi ovde da se pripremimo za večnost. Da naš život u stvari prođe ko od ovog stola da se početam do onih tamo vrata. I kad se jednom sklope oči gotove, onda se gledaju samo dobre i loše dela. Ništa više nije važno, ni šta je čovjek u ovom životu stekao, nego da li je živeo hrišćanski ili ne. I svi tamo koji su me vodili monasi po tim kelijama njihovim svetogorima, keliji se nalazi po jedno ili 2 ili više lobanja nekih podvižnika koji su se ranije podizavali. Obično se kelija nalazi iskopan grob. Zašto? Oni kažu, vidiš ovo lobanju, tako ćeš ti da budeš jedan. Vidiš ovaj grob, to je zato nas posljedna smrt. Znači svaki dan može da se desi da ti nema. Znači ako se zadigneš u grebu, onda ideš u pakao. Toliko toga sam od njih naučio da jednostavno ne može, mislim, sad mi je smiješno kad neko kaže da Bog ne postoji, ali dobro, mislim, ljudi veruju ili ne veruju, to nije bitno, svako nešto veruje. Ali u stvari oni su me naučili da je naš strah od smrti u stvari naše spasenje. Jer kažu da nema smrti, svi bi pošli za đavolom. Svi bi stalno grešili, svi bi mislili na greh i na strasti i niko ne bi se okrenuo Bogu. A pošto postoji smrt, onda se ipak ljudi malo boje i misle šta ću kad završi svojim životom, kako ću odgovoriti da ću ići u pakao ili u raj. Tako u stvari naš najveći strah je naše spasenje. Tako ispada. To je ono što su me naučili i zahvaljujući njima mislim da sam onako dosta duhovno napravio, da sam postao malo bolji čovjek i nadam se da sam preko ove knjige uspio to malo da prenesem i čitavcima. Tako da, ne znam, eto, to ono što sam planirao da mi ispričam ovako ukratko. Samo se danas dešavaju čuda, sad ljudi očekuju da su to neka čuda tipa da se prikaže Bogorodica, anđel, ne anđel, mislim, to se isto dešava i to može da bude rano i laža, a može da bude istina. Međutim, šta može smatrati kao čudo? Čudo je što ste se svi skupili u velikom broju ovdje, ja to smatram za čudo Božje isto. Kada planirate putovanje na Svetu Goru, nikada ne ispadne onako kako ste planirali, bar kako sam ja planirao. Ja lepo uzem i napravim plan, rezervišem manastire gdje ću spavam, sve tu bude kako treba, barem u mojoj glavi, međutim, uvek ne bude kako sam ja planirao, nego uvek bude još bolje, što je jako interesantno. To je ono, znači, Bog zna vaše pomisli, vaše srce i više od nas samih zna šta je nama potrebno za spasenje. I uvek tako
tako uredi da bude mnogo bolje nego što smo mi mislili. To sam Svetoj Gori nebrojeno puta potvrdilo i dogodilo. Meni su se dešavale razne situacije da nisi imao gde da spava, da stvarno posljednji trenutak gotovo je spavač u napolju među šakalima, na obali mora, nešto će se desiti, ko zna šta. Međutim, uvek u posljednji trenutku govorica uredi sve da, ne znam, nađem smeštaj, da mi se desi nešto drugačije, da je ostane bez smona. Neverovatno, mislim, potpuno neverovatno nešto, recimo, desilo mi se kada sam pešačio po Katonakipu vrletima gore kao vrhu Atosa, pošto sam imam planinar i sad imam planinarske štapovi, kada tih štapova se stavljaju neke gumice da ne bi bušili ranac. Ja sam te gumice izgubio kada sam planinario po Srbiji i za 5 godina planinario po Srbiji ja nigde nisam na jednoj planinarskoj stazi uspio da nađem te gumice. A tamo sam ih Svetoj Gori našao u pustinji da niko ne nalazi jednom jedan dan, drugu posle 2 dana. Tako da je to Bog upućio tu malo radost. Mislim, neverovatno se stvari tamo dešavaju, zaista, i zato je preporučio svakom muškarcu, naravno, da ode barem jednom na Svetu Goru. Prvi put, u stvari, verovatno će samo zagrebati po površini, drugi put će to biti prava stvar. Barem malo dosti taj mir, tu blagodat. Svako od nas, muškaraca, treba barem jednom u životu da poseti Hilandar, jer to je u stvari koleka naše moderne srpske države od Nemanjića pa na ovamo i tu je u stvari nastala i naša crkva stvari u Svetoj Savi. Znači da ode tamo da ponese tu blagodat, taj mir, tu tišinu, jer tamo je sve je ispunjeno Božjom blagodaću. Znači tamo ptice crkuću i pevaju po ceo dan. Tamo je sva hrana koju jedete blagoslovena. Znači stvari koje ovde u životu ne bih pojeo, tamo jedem u cel veliki zadovoljstvo. To je nešto neverovatno. Tako da, eto, ne znam, nas je da ću pomoći ove knjige barem malo da prenese da iz te svetogorske atmosfere. Eto, ako imate neki pitanja, sigurno sam da imate koliko ženski dohodek, pošto ne može da je tamo, slobodno pitite. Ne treba da bude sramota.